nešto da ubrajemo ostalo. Ti je teški. Evo, prvi dan. Budimo se. A bakica nas sve čuje. Daj mi nemoj. Brate, bakica će doći. Bakica nemoj. Je. Vidi. Majko, nemoj. Nemoj me pojesti. Ode bakica. Sad treba još čure, čeka da ne bi nas popapla dok ode. Hajde pomoća. Možda je ošla. Ošla baka s kolačima. Baka s kolačima će doći ubrzo. Baka će opet doći, činim se. Evo je, drče. Evo i tu je Barbie. Da. Ja sam. Ja sam. Dobro je. Ja ću igrat zadnji. Hajde boja god s kolačima ća. Evo da s drugu stranu sada. Pa betina jedna. Da. Ne smije da razumi. 5 dana. Je, Još ošla. 5 dana. Da vas nastaju na podum pa vas pojedi. Ljubi. Aha, ne. Sad imamo babu. Ne smijemo izaći, mamo, samo ju bacamo. Neće možda nasviti. Nemoj doći, nemoj ispod kreveta. Nemoj nas zamovi da smo ispod. Dobro je. Ovdje baka sa kolačima. Radila je nove kolače pa ih je ostala na krevetu. Baku. Prošla si sa kolačima ti već davno. Ajde, god ti babešnu jedna. Bako, nemoj mi ništa. Ajde, otići babetno. Ne može. Ne može baka da skuži. Nikad nas neće pronaći. Ima onu masku ko onaj. Evo, Luksi, još ti nastav ti ja ne mogu. Ajde, sad će Luka malo da igra. Nemoj ju stalno to, jedna baba s tebom. Gdje je babetna? Greni. Dođi, bako. Zamke su tu. Evo ti iđu zamku. Da, ti imaš to jedan zamk. Idem na petan. Ajde. Samo da ode ispod kreveta. Ajde ispod kreveta. A može, pa ne moram stalno to raditi, aj izađi jako smir. Aj izađi samo kad ona ne ode. Ode. Ako uopće dođe. Evo. Ujme. Samo stiska. Papa još nije.
je babica. Evo je. Izlazi iz te glupe sobe i sad... Idemo do... Gotovo je. Bakac će to da gleda, biži. Ubila nas baba. Ljudi, uplala se baba. Aj bar nek igra za dan, dva. Da ja odmah umrem, ljudi, da ja umrem igra. Ali nemoj tamo kuš da mi vas ubacao. Izađi ako smiješ. Ja sam izašla iz kužila. Ljudi ga šta trže, Ja probam. Ajde, baka. Evo je. A baba je da stari. No, palka. Ajde, palka, ti moraš da čistiš kuću. Ajde, baka, već nove kolače. Play hide and seek. Baba mora da najčistije na kuhinju, brate, ne kaj je. Čekaj, kada čisti da ne. Nema novih kolača. Baba, sada nastavljeni znači. Ubila me ljudi, bila je dole. Amo dan 3. A kad vidite na dan pa igra vas ubije, onda vas stavi kao neki podrum, ja mislim. I onda vas kao, ja sam se bila preplašila, sam gledala vidio. Ovo uopće nije to što mi prestrašno. Nije uvjetno, ali kad ti dođe iza leđa je strašno. Bakica je to. Bakica je to. Moramo ljudi Pa babetna je jedna stara, mora ona glas. Moramo Evo dan 4. Moramo je zabagovat. Onda možemo, morat ćemo probati otvoriti taj podrum. Ajde, Luksi, probaj. Ujebo, brže. Ispod kreveta. Dobro je. Ajme, daj. Ti si baka, vola. Samo me je vidjela ljudi. Baka. Aj, bacimo ponovo, no. Sve samo je cijelo vrijeme. Da. Mene je ubila zato što je bila. Evo je za leđa. Če se kada zatvori. Ti si bakica. Ali iskočio se obred. Dan 5. Zadnji dan. Ajme, hoće radijat. Ali nemojte se sad zezati sa danima. A sve ovo što ona ne smije sad ubiti. Moramo je zabaviti. Ajde, bako, gdje su kolači? Danas je zadnji dan. Jer mi ćemo da umre. Ipo kreveta. Pametna je ona bakica, ali malo je glupa. Aj sruši nešto. To je njezin krevet. Njezin? Još ga legne gore pa da pomene. Pa nije do... Ja mislim da sam ljubiti. Nemoj. Pojde, gdje si je bakica? Moje izlazi.
Evo je! Bajka, bajka, nemoj! Bajka, bajka! Vidite sad! Polagaj, baba! Sad će nas staviti u neki krasa. Bude babetna jedna stvar. Vidiš sad? Svrke vas, vidiš sad da luka. Vidiš sad? I završila igra. Nije, moramo ponovo Ajde, sad. moramo ponovno. Moramo Neće. ključati onaj podrum. Dosta je. Ljudi, to bilo to od ove epizode. Nije moguće izaći iz bijele kuće. I vidimo se u sljedećoj. Bog!